Ne plaći bre Časlave konju maturi, šta ti je bre? Propadam. To vidim, reci što kukaš. Prokockao sam kuću, slupao sam auto i mačka mi se obesila. A svinje mi se međusobno izjele. Žena mi je otišla od kuće i kako da ti kažem, deca mi smršala. Nema ih 30 kila, sve ukupno, svo četvoro. Aaa, pa čestitam. A šta ti sad hoćeš od mene? Pa, već sam 3 puta bio kod tebe i ništa mi bolje nije. A rekla si... Šta sam rekla da sam rekla? Porekla. Pusti bre sad to da te ne bi proklela za naredna 3 života. Ali ja sam već proklet. Ne mešaj meni u svoje probleme, znaš kako? Ti si Časlave specijalni slučaj, takozvani specijalac, što mi vraćare kažemo. I tebi je potrebna... Jako specijalna tehnika vraćanja, koja je dosta teška, a boga mi iskupa. Koja je to tehnika? Reci mi! Tehnika urokljivog konca! Ona će ti pomogne! Jeste. Šta bre jeste, kuda ti znaš šta je? Ajde to da probamo. Slušaj me sad dobro, znači pažljivo. Ja razvučem konac. U tom trenutku ti kažeš problem koji imaš, a ja tad presećem konac i tad problem ne stane. Može. Reci problem! Prokockao sam kuću! Rješeno! Kako si to rešila? Ne postavljaj bre Časlave glupa pitanja, nego reci sljedeći problem. Slupao sam auto. Gotovo. Mačka mi se obesila, a svinje međusobno izjele. Može? Žena mi je otišla od kuće, a deca sve ukupno 30 kila. I ne stalo mi konca, jebi ga. Pa, šta ću sad za ženu i decu? Za njih imam drugu metodu, zove se napitak porodice, takozvani porodični napitak. Wow. Ja sam mu dala to specijalno ime, a sada me pustiš da ga na miru napravim, jer je dosta komplikovan. A evo ga i magični lonac. Šta ti je, Časlave? Aljo! Rekla si da te ne ometam. Recept je jako težak i zahtevan, znaš? Samo najbolje vračare na ovom svijetu mogu da ga naprave. Zato moram da budem jako staložena i smirena. Krećem sa pravljenjem. Ako mi ovo malo mozga što je ostalo dobro služi, prvi sastojak jeste šećer. Šećera turam 2 kašičice. 1, 2. E, tako? Drugi sastojak jeste so. So, koliko se sjećam, ide pola kašičice. E? I za kraj, tu je voda. Vodu turam jako malo. Znači, nikako ne smiješ da pretjeraš sa vodom. Jer ako pretjeraš, neće dobro da ispadne. E, gotovo. A sad je potrebno da ga mešam uz čarobne riječi, sad me nikako ne prekidaj. Belolučena paprika, Lomirela u 12 na kafu kod mene. Jel gotovo? Jao bre Časlave, ali si glup, sad si mu možda dejstvo poništio. Pa, kako će znamo? Pa ti ćeš da probaš, naravno da neću ja. Ček da ti spremim jednu dozu. E? Tako, drži ovo. Ajde, rokaj! Kaži nešto. Mrk! Bravo Časlave, uspjeli smo! I šta sad? Pa sad će mi platiš sve ovo. Imao si urokljivi konci, to ti je 200, porodični napitak 150, ruke 50, znači 550 ukupno. Ali ja nemam pare. Kako sad nemaš pare? Pa rekao sam ti da sam skroz propao. Joj, specijalca, majko moja! Ne brini ništa! Sad kad si me omađijala, znači sigurno bolje da mi krene. Oće, oće! To je bilo tudi što se tiče ovog videa, ja sam Nansi Sidon i ukoliko jeste, obavezno ostavite like i podijelite video na društvenim mrežama, zapratite me dole brzo na Instagramu Nikola Adam i subscribe sa moj kanal ako to još uvijek nisu rade, također pritisnite ono zvonce pored dugmeta subscribe kako bi vam stizalo obaveštenja svaki put kad ja izbacim neki novi video, a sada prijeći na neki od ovog videa, a mi se vidimo u narednom videu, da, pozdrav!